čuju meni otvore vrata. Posle duge medijske pauze, napokon smo uspeli da se družimo i sa Lepom Brenom. Nju smo sreli na snimanju emisije Studio, a ona nam je otkrila kako se njoj dopada ovaj novi muzički koncept. Iskreno, ja kažem, pogledala sam samo kratke segmente gde su bili Grašo i ostala ekipa. Zaista mi se dopada, ovo je nešto zaista mnogo lepo, estetski okupano u jednoj savremenoj formi, pravljeni su novi aranžmani za već poznate pesme i ovo je jedan, kako da vam kažem, nešto ovako što je lepo prokultivisano i nešto što zaista fali na našem, kako bih rekla, televizijskom nebu. Pesme koje će Brena pevati su njene, ali u potpunom drugačijem ruhu. Pa nas je zanimalo kako se to njoj sviđa. Da, pa ono što je mene zaista iznenadilo i obradovalo, ja obično na neki način sam pevač gde nisam sigurna da svaka pesma koja je obrađena bilo gde u svetu, da mogu reći da mi se dopada. Tako da postoje obrade koje su dobre, koje su uspešne, ali mislim da dela i pesme, odnosno kompozicije koje su uspešne, to je prosto jedna tradicija da se prave obrade. I mislim da je Alagić zaista od pesama koje smo izabrali, koje smo se dogovorili, koje sam ja pevala, zaista napravio jednu takvu jednu fantastičnu promenu što se tiče aranžmana, da se čak i meni dopalo da sam imala neke svoje lične improvizacije u pevanju koje nismo pomerili pesme toliko da ih publika ne može prepoznati, ali bilo je zadovoljstvo i čuti jedan takav aranžman i pevati iz jedan takav aranžman, pa će gledaoci imati priliku da čuju kako smo to uradili. Pevačica nam je otkrila i da joj veoma nedostaju nastupi i publika. A evo kada ona smatra da ćemo se vratiti normalno? Pa sigurno posle godinu dana. I mnogi su me pitali da li sam pevala. Znate kako, mislim da profesionalci, ljudi koji pevaju svojoj publici, oni ne mogu da sede i da pevaju u kupatilu i ne možete da pevate samom sebi, nego fali publika. To je ono što je ključno u našem poslu i iskreno se nadam da ćemo već od jeseni početi da nastupamo. Nadam se da će biti mnogo bolja situacija i da ćemo se vratiti nekakvom normalnom životu i nekakvim normalnim životnim našim prilikama i situacijama. Znamo je kao ženu od akcije, te nas je zanimalo kako je provela ovih godinu dana pauziranja. Pa iskreno vam kažem, vama to izgleda verovatno veoma obično jednostavno, međutim kada neko posle 40 godina prvi put idete godinu dana u krevet pre ponoći, kada se budite u zoru sveži i odmorni, za mene je ova situacija zaista resetovala apsolutno moj organizam i fizički i mentalno, gde sam se potrudila da ono što nikad nisam imala u životu, a to je da redovno jedem, da se posvetim nekom načinu ishrane koji odgovara prosto mom organizmu, koji sam prepoznala, da mogu da vežbam, naravno što nikada nisam imala priliku da prosto budem redovno jednostavno u nečemu, tako da je to zaista resetovalo moj organizam. Sve do kraja sveta, daleki planeta, sa tobom bih išla ja. Ove godine dosta je putovala, a evo gde joj je bilo najbolje, a otkrila nam je gde joj je čak bilo i pomalo dosadno. Pa prilično dobro pratite gde idem, ali prilično dosta toga ja i ne objavim, znate, tako da
Boba i ja smo i moja deca, mi smo na neki način svetski putnici i nas nikada ne drži mesto. Volimo da putujemo, mi smo svetski putnici i volim svugde da budem, ali ne volim svugde da ostajem tako dugo. Ja gde god odem, nas dvoje gde god odputujemo, posle izvesnog perioda opet je dočekano da promenimo. Pa vidite, za ljude koji vole more, koji vole tople krajeve, a isto za ljude koji vole sneg i to, znači mi stalo putujemo negde zbog posla, negde zbog obaveza, ali mi nastojimo da spojimo nekako lepo i korisno sa pametnim, sa nekim našim poslovnim obavezama, tako da ja vama objavim samo da vidite kao da se zabavljamo, da, i kao da ne radimo ništa, ali uglavnom smo išli dobro, to kada odeš na Maldive, tamo nema šta da radiš, sigurno, ali... Pa meni da, tako da, ali sam, kada uđete u treninge, kada imate dobro društvo, napravite sebi plan, knjige, joge, šetnje, meditacije, ne znam, napravite kako ste ispunite dan, tako eto i od ničega se čovjek umori. To sam sad imala prvi put priliku da vidim i da osetim. Pošto je na putovanjima često sa suprugom Bobom, morali smo da budemo malo direktni i da je pitamo ima li svađa na tim putovanjima ili sve teče kao podmazano. Pa znate kako, mi smo sa godinama postali sve kompatibilniji, sa godinama postanete mnogo više i tolerantniji i razumniji. I mislim da možda zadnjih, recimo, nas dvoje smo 30 godina u braku, možda ne verujem da smo ikada proveli više od 15 do 20 dana, da smo baš bukvalno bili zajedno. I kada je nastala ovakva jedna situacija u kojoj smo se našli, ne samo mi, nego se našao ceo svet, prosto negde vam proradi ta nekakav vaš racio, proradi još više razum. Zašto? Zato što je u pitanju problem koji je zahvatio 7 milijardi i 800 miliona ljudi. Znate, tu više niste u pitanju on ili ja, nego je u pitanju opstanak cele planete, opstanak naše porodice, znate, tako da mi smo u stvari shvatili da nam je fantastično kada smo zajedno i da ne treba da se plašimo da provodimo dosta vremena zajedno, zato što smo naučili da jedno drugom ugađamo, da smo mi partneri u poslu, a da smo veoma dobri prijatelji u privatnom životu. Pisalo se u medijima i o tom čuvenom susretu sa Madonom u Monte Carlo, te nam je Brena ponovo prepričala taj sastanak u liftu. Dobro, to je jedna stara priča, još davno kada sam je srela u liftu u Monte Carlo, gde sam se... Pa ona je slatka, međutim, ono što, slatka je, ali je mnogo sitnija nego što sam ja zamišljala u svojim mišićima i u... prosto se osjeća da je ona jedan neverovatan profesionalac, ali prosto je lepo kada sretnete nekoga ko je toliko posvetio svoj život svom profesionalizmu i na kraju svojoj deci, da osjetite jednostavno zadovoljstvo da vidite nekoga koji je već ustao u 10 sati, gde vidite možda na neku prvu kafu, ona ide sa svojim bodyguardima, ide na trening i na jutarnji trčaj. Za kraj poveo se razgovor i o deci, te nam je Brena otkrila da li je istina ona čuvena rečenica. Mala deca, mala briga, velika deca, velika briga. Pa iskreno da vam kažem, otkako je nastala ova pandemija, prosto sam na neki način sam se zaista odmorila, zato što ne postoji nikakva putovanja sa automobilima, ne postoji nikakve jurnjave. Znam kada dođu kući, uvek se jave, ne postoje žurke, tako da sam zaista mirna što je bila celu ovu godinu, ali isto tako moram da kažem da su oni svi veoma mladi, da mladim ljudima treba
da žive, treba im da se zabavljaju i da pojednostavim celu priču, trebaju, svako treba da doživi u svojim godinama ono što je vreme i kad je vreme. Ne možemo ludujemo sa, ne znam, sa 100 godina da ideš na žurke, znači žurke, zabave i rođendani su ono što pripada mladima i zaista jedva čekam da se okonča ova pandemija, da zaista svako počne da živi jednostavno svoj život onako kao što treba i zaslužio.